svi znaju. Pa izgovori. To svi znaju, bila spora, bila skrene, to bila da ja sam nijem svašta nešto. Ne, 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 nisi ti bolji kaži. Ja sam to već za ljude, šta misli? Pa ne, samo kaži da čujem. Znamo profesiju njenu. Koja je profesija njenu? Znamo šta je. Otko ti znaš? To svi znaju. Koji svi? Ti ćeš napolju, saznat ćeš sve. Po čemu znate tvoje? A znaš ti, ako te boli briga, ti si zbog reality ja sa njom. Ma po čemu to znate? Da bi ostao ovdje duže. Ako si jedna popa našom svoju profesiju, koja je profesija tvoje devojke koja ode kupati sa muškarcima? Jebe vam bre, mamo, pisa, slušaj me, pisa, kjekino jedno, slušaj ti obje smjenu stvar. Slušaj, Dragiću, ne, ne, ostavim da ga pitan, samo kažem. Posle toga jeva se s tobom na sred papa, ma ja smo se družili, ja sam žena pošao vezu, tako da ja sam za vas gospođa. A njemu pogleda, ne možete da zamerate, jer je to jedino, jer tela nema ni ništa. Kapiraš? Ko je ovdje mnogo pustila muda, to ću samo ti kaći. Ja ne komentarišam s vašom. Možeš, možeš. Da je vređaš, ne možeš, što daš? Ne tvoju devojku vređa. Ne? Što imaš potrebu da pređaš? Šta sam joj rekao sad, ja šta sam rekao? Ti svi znamo za jednu prošlo, šta ti znači to? To je to. Šta je to je to? Šta ti znaš? Hoću samo ti objasniti. Ja tebi naravno, mnogo si se digao ti ovde, kapiraš? Mnogo si počeo pričati gluposti i to. Ja hoću ti objasnim da tako ne bi trebao se ponašaš jer sam te poštovao i držali smo se lepo. Ti ja sam bolio kino da se ona je prva tako ne možeš da pričaš o mojoj devojci ovde, to da znaš. To da znaš. Tako nećeš pričati. Ja ti kažem, ja ću ti pričati. Vidi, ja ću ti pričati. Ne, ja mogu ti pričati sam i ovako. A mogu ti objasniti na drugi način. Ja ti se ne plašim. Ne, nema šta se plašiš. Nema šta se plašiš. To što ti agresivac, nasilnik ili tako nešto, ja, brate, ne, ja ti samo kažem, ja dina neću izgubiti. Ja ovdje ne polivam, ne udaram, ništa. Nije to problem, ja ti samo kažem, da si mnogo počeo da se duoši, da si mnogo počeo pričaš neke stvari. Imam pravo, imam pravo. Imam pravo, možeš i ti je počeš. Možeš i ti je počeš moju. Ja sam spreman odmah sad izađem tamo zbog svoje devojke. A ti da izađeš, ako želiš da treba da ideš, razumeš? Tako da ćeš morati da povedeš računa kako pričaš o njoj, jer ja tvoju devojku ne vređam. Možda se raspravljaš da kažeš najodvratnije sve to, prošlost i to. Da se ljubi na silu. To sam rekao. To znači da ima pozadina i toga. Što bi se rekao ljubio s nekim na silu? Pa ja kao, eto, to je moje mišljenje, kao što ti svoje. Ja isto imam ružne mišljenje ovako. Ali ja tvoju devojku ne vređam. Znači, nemaš ti potrebe da vređaš moju devojku. Jesam ja rekao sad nešto loše? Rekao si za njenu prošlost i za te stvari. Nema potrebe ti njenu prošlost i ti nju ne poznaješ. A i ti to znaš. Nemoj da o tome ti svi pričaju. O tome ti svi pričaju. Šta me ne boli kurac neko sam pričao. A ti kažeš da ti smeta, pa ti da smeta. Ne, vi možda sve što hoćete. Kad neko direktno uvedi, ja onda ustanem i kažem ti da to ne može da radi. Smeta, a do skoro ti nije smetalo. Šta? Ja sam rekao ne smeta mi dalje na prošlo. Kad je neko direktno uvredio. A ti si sad direktno uvredio. Ovde kad vi kažete to ono što ima, kad uđeš neku raspravu, ti mi kažeš da neko za njenu prošlost, ja uvredio. To radila, radila je. Da to ne možeš da pričaš. Ja isto ko što tebi sad kažem svoju devojku, svašta nešto, ti naravno ćeš da ne zaštitiš, tako? Ali ja sam rekao da je bila, nisam rekao sad, ali bila je. Ti si rekao da tebi to ne smeta. Ti si tako i rekao, meni to ne smeta. Sada mi ne smeta. Njena prošlost. Da tako bilo? Koja je njena prošlost? Dakle, vi znate njenu prošlost. Vi nju poznajete. To svi znaju. Ja sam rekao da mi ne smeta to što se priča ovde za nju, dalje bila s ovim, dalje bila s ovim, to što je imala sa Filipom. Ja sam rekao da mi to ne smeta. Što ti onda smeta kad ja sam to komentarišao? Ne komentarišao što nego pričaš nešto za svoje njenu prošlost. Prostitutka i sve to što su rekao. On misli, razumiješ. Imam najružnije mišljenje o njoj. Okay. Ne, ali lijepo nikad neću imati i to je to. Nećeš žaliti komunikaciju nećeš sa njom. Govoriti, ja ti kažem, znači nećeš mi vređati da ja ću ovdje komentarišu svakoga, ja ti govorim i tebi i nju i sve ove. Komentariš i na osnovu postupaka ovdje. Ja tvoj, isto kao što i ona komentariše postupka tvoje devojke na šta je radila ovdje. Ona nije uvredila, tvoje devojke niti sam ja uvredio. Vrijeđala. Šta je uvredila? Svašta je. Rekla je ono što je radila ovdje. A ne za napolju bilo šta. Razumeš? Da, Aleksandra uopšte nije samo ti komentarisala. Samo da pripazi šta pričaš, što se tiče da prošli to. Ne pretim ti, ja ti kažem. Ne predim ti, ja ću priči, zalepit ću te tako da ćeš ići tamo gde treba da ideš, ja idem napolje i kraj. Jer moju devojku niko ovde neće vređati, to mora da znaš. Ma, eto, ja ću samo ti kažem i dalje pričati, nastaviti. Dobro, ti nastavi, ja pričaš, sad su tu momci, sad možda priči. Ali, ja ti kažem, svako ko je bude uvredio, momci neće ne stići, ja ti zalepim šamar i idem napolje. Ti si faca mangu, sve znam, okej. Normalno da jesam, za tebe sam naš kakav mangu. To nisi svestan, razumeš? Jer si obična pedečina, pičketina, jedna koja je došla ovde nešto da mi glumi neki kurac ovde, kapiraš? To za tebe pričaju. Šta pričaju za mene? Pa ja pričaju to nego pričaju za magarca, si drko kurac, magarca, ti normalan bre. Pa izmišljaj, imam Mariju. Pa ja izmišljaj i ovo. To izmišljaj, imam Mariju. Izmišljaj i ovo. Pa i ti izmišljaš ovo što pričaš. Išto izmišljaj i ova tamo. S kim si rekao da je gledam. Ja za to imam dokaze. Kapiraš? Za to imam dokaze. Za koje dokaze? Za ovo što je ona radila. Sve ću ti dati napis mi. Šta je radila? Za koje dokaze? Za šta? Za nju. Šta je radila prije? Odakle ti nju znaš? Ja ti kažem sve ima. Sve zna. Ja sam raspitao od prije ulaska. A inače ona je samo naš učestnik od prošle sezone. Rekao si isto i za Anitu da je najružnija devojka. Teo si da ispadneš kroz prozor, druže, koliko si mu u garantinu.
glupost. Bez šminke meni ona ružna djevojka. To sam rekao. Pa isto je bila bez šminke i tad. Pa si teo kroz prozor da ispadneš koliko si muo. Nije, pričali smo muo. Ma daj, molim te bre, te fore glupe i to. Ali ja ljubim sam muo. Igre, te to sa mnom nemoj, brate. Ja s tobom to ne radim. Tako da nećeš i ti za mnom. Ja govorim da ću komentarist. Vi ste prvi nas komentarist. Komentarići, evo, ja sam rekao to što si rekao da je on na mene udara. Nisam. Jesam ti rekao nešto što si rekao da se vređamo? Nisam. To je istina. A to napulju, to i vređenje tako, naš, to ne može. Nisam direktno rekao da je kurva, rekao sam već da je nešto radilo, da je imala profesiju i sva što rekao. Jesi čula si da je rekao da ima dokaze, ili tako? Jesi čula da je to rekao? Ti znaš šta treba uradiš dalje. E, važno, može, može dogovoreno, ajde. Daj mi pojasno. Okej, ajde, da bar raspolažemo tim kad izađemo i to je to. Može, malo krsim. Mene to ne pogađa, a tebe više pogađa, zato što ti daš da istinu. Ovo nisam ja rekao, brate. Le, ti si tako, to je više laže. To je Milan rekao da moraš da kažeš ono, što kažeš na strane. Ja sam tu, možda. Baš briga. Da li sam ište izdao, osim za Mikicu, ono, eto, dobro. Ko za Mikicu, za cara, za Aleksandru? Znači, nisam toliko dosta. Ali ja sve to da potvrdim, mene to boli briga. Ja sinoć nisam znao da je on rekao to o zaštitu. Milane, ja sam im nasadnikom Zmaja od Šipova, imam konflikt od prve nedelje. Evo može da potvrdi. Filip kaže, nisam da misli znao da si u realitiju, da nisam vidio svađu sa Sanjom. Ovaj dečko samo skači i napada, više ne zna gde će od svoje ludosti. Sve najgore, sve tako perfektno. Ajde bre, ne bi znači da bolu se tamo u krevet, sede i onda ide tako ispio na intervju, ti kad ga pitaš onda, dokazuje juče koliko je mudanje, da ustane tu i da čuti kao pička tu da sede, ne sme ništa kaže, nego ide tamo pa Kenja, brate, po intervju ima, razumiješ? Ali nije problem da kažem svima, evo kad sam... Ma šta ti nije problem, bre, ne seri bre. Nije problem, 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 toalet papir, mogu si im da obrišam samo zadnjicu. Ja da imam, a ko važi tvoje mišljenje? Moje mišljenje uvažavaju ti jer baratam argumentima. A ti na osnovu nekih pogleda ili bilo čega donosiš mišljenje. Ja komentarišem Ivane tvoje dela. A ti samo iznosiš mišljenje na osnovu što ti misliš. Tvoj momak tebi kaže sve tokom svađe. Šta misli o tebi? A i ti o njemu. Tako da, vi ste rekli o sebi dosta. A vi ste uradili. Šta su mi uradili? Ti ljubio se s plačicom u toku veze. Dobro. Kao poslednju krabu čerečio svoju devojku na sred paba u torkom dok si muvao slađanu za onim stolima. Da li u pabu ili kao vi u sobi? Isto je. Ali mi smo nakon mesec i po dana veze imali preseksualni odnos. Ne znam, kad ste nisam sam gledao, vi u nas jeste, ja u vas ne gledam. Vi ste meni dosadni. Imaćemo redom. Dakle, nekako depresivni, negativni, nervozni, osjećam neku lošu energiju. Pa de? Ivane, sami su rekli jedno drugom šta misle, jedno drugom na klipu i to je istina. On je tebi rekao, delima se folirate, perete se oboje, perete se oboje. Ma manite, providna si, pa providna si, providna si, skinula si, po čemu, po čemu, imaš ogledalo ženo, on ima lepoticu, ljubomorni ste. Mora da budite u...